Ćao svima i dobrodošli. U okviru ovog videa pričala bih malo na tu temu koja ključuje ljubav prema sebi. Inspirisana sam jednim pitanjem jednog mog druga koji jednostavno čovjeku nije bilo jasno i hoće objašnjenje, razumeš ti mene. I kaže ovako, dobro Snežano, što ja moram tu da stanem ispred ogledala svako jutro i da pričam sebi kako volim sebe? Meni, brate, to nema smisla. Ja sam to probala, to jednostavno kod mene ne radi. Mislim, u čemu je poenta? Ja sam ga objasnila, jesam. U suštini, razumete, ovo, kako god da je rekao, ovo je verzija koju sam iznala. Da. U svakom slučaju. Ajmo dalje. Zašto to kod nekih ljudi radi, a kod nekih ljudi ne radi? Ta komunikacija sa ogledalom i to izražavanje ljubavi prema sebi, kod nekom klikne, nekom ne. Zato što postoje različiti načini izražavanja ljubavi prema sebi. I to se možda razlikuje, to naravno da se razlikuje od osobe do osobe, ali svakako se razlikuje i nije isto da osoba koja kada je bila mala, ako su njoj pričali da je vole, onda verovatno na taj način percipira ljubav. Ako su nekome spremali hranu i na taj način izražavali svoju ljubav, naravno da možda ta osoba ako spremi hranu za sebe, na taj način izražava ljubav prema sebi. To nije ništa nenormalno i smatram da je to ne samo ja, nego i mnogi osim mene, da je ljubav prema sebi elementarni nivo i to ne možete da nadoknadite tako što očekujete od svog partnera da vas voli, od svojih prijatelja, od ljudi iz vašeg okruženja. Jednostavno dajte sebi dovoljan nivo pažnje koji je vama potreban da se stvarno dobro osjećate u svojoj koži. Da li su to ova prva dva navedena načina, da li je to možda nešto, na primjer, mackanje nekim kozmetičkim preparatima ili tome sličnim stvarima, ili možda kupovina nekih sitnica sebi, što da ne, postoje ti neki različiti načini kako možda izražavate ljubav prema drugim ljudima. Možda na taj način probajte da izrazite i tu lepotu života prema sebi. Možda postoji i taj način da jednostavno više provodite vremena u svom nekom unutrašnjem dijalogu i na taj način jasno poslužite neke stvari, da to bude vreme koje odvojite za sebe i stvarno konstruktivno razmislite ili primenite neku od tehnika kako biste sebe doveli u super stanje. Možda i kombinacija svih tih stvari koje sam navela. Možda postoji još neki novi način. Za neke to možda i vožnja bajsa, za neki, možda neke ljude bajs ne zanima uopšte, ali zato vole skate ili rolere, ili da idu na klizanje, ili svašta nešto, ili da idu na planinu. Možda na taj način sebi dajete onaj pun entuzijazam i vetar u leđa i sve ono što je vama važno, da se stvarno onako osjećate kao osoba, ne kao osoba, nego stvarno da jeste osoba puna elana i ono, osoba koja, što se kaže, svaka kuća treba da ima jednu takvu osobu. Svaki sistem treba da ima jednu takvu osobu. To možete da nađete i sami, možete kroz mentorski program neki ili u radu sa nekom osobom. Možete... svakako da je poenta cijele priče koji god način da izaberete da dođete do tog podatka, da ipak dođete do tog podatka, a ne da u nekom međukoraku odustanete. Vi ste osoba sa kojom provodite 24 sata, 7 dana nedeljno, 360 i neki dan godišnje. Pošto možda i prestup da 365 ili 6 ili 4. Jaj, hit. Da, onda šta još? Možda vam u život dođu neki ljudi koji vam priušte neko ne baš tako prijatno iskustvo, samo
da to bude ono kao da čvoknete nekom čvrgu, da se stvarno vrati na pravi kolosek i da vam to iskustvo ipak služi kao nešto što može da vam bude korisno i da vam doprinese da sebe unapredite i da neke stvari kod sebe bolje posložite. Da li su to bolje granice u odnosu sa ljudima, bolji odnos prema sebi, možda da odnos poslovnog i privatnog bolje uskladite. Da li je to, na primer, šta još može da bude? Šta god da je, da ne navodim sad sve, u svakom slučaju, u kom god aspektu da imate neku neprijatnu stvar, neku neprijatnu situaciju, poenta je da poslužite šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro. Neki ljudi pišu i ja u glavi to, obradim, ali ponekad i stvarno uzmem 2 papira i pišem šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta je plus minus lista zapravo. Mada kada u NLP-u kažemo da je plus minus lista, to se ne odnosi samo na to, ali u svakom slučaju u ovom videu hoću da vam kažem da uzmete i poslužite stvari. Šta je to što vam je to možda neprijatno iskustvo, šta je bilo loše tu, od strane druge osobe, kod vas možda, u vašim nekim postupcima, bolje da to osvestite i transformišete, nego da to ide u neki vid vrzinog kola i da se neki obrasci ponašanja i razmišljanja ponavljaju bespotrebno. Što ne valja treba rešiti, tako da molim lepo. I obavezno napravite onaj spisak svih pozitivnih stvari koje su se desile ili spisak svih stvari koje se na svu sreću nisu desile, jer možda niste dalje nastavili komunikaciju sa tom osobom zato što možda ko zna šta sve je moglo i gde da ode, a da ste nastavili da egzistirate u sistemu koji nije dobar po vas. Onda, sad, malo teže. Ali ko prizna, pola mu se prašta, a pola može i sam da reši, jel da? Pre ili kasnije, sa podrškom ili bez, u svakom slučaju rešivo. Ponekad ljudi, sad pokušavam da budem stvarno fina u ovim videima i da nikoga ne čačnem, ali jednostavno to baš nije ovo, kako se kaže, nije uvek moguće. Ponekad neki ljudi traže pažnju i kroz odnose sa drugim ljudima pokušavaju da nadomeste ono što bi trebalo sami sebi da pruže. Sad, to je lako kada osvestite i samo je potrebno kada osvestite samo i to magično samo je potrebno da primenite adekvatne stvari kako biste došli u bolje stanje. Teoretski jednostavno, praktično, isto jednostavno ako ispunimo potreban i dovoljan uslov, a to je da preduzmemo akciju. Onda, samo da vidim, postoji taj neki oblik gde ljudi kažu nemoj da kao voliš sebe kao ja ne volim sebe i to, mislim da je to destruktivan oblik ponašanja prema sebi, jer da neki ljudi svojim primerom i s ljubavlju prema sebi da sebi nisu dali možda i značaj i vrednost i da nisu vrednovali neke stvari kod sebe i pružili sebi potreban vetar u leđa, možda neke sjajne stvari ne bi uopšte bile danas moguće i dostupne i realizovane. Sve polazi od nas, dobro, ne baš sve, ali neke stvari polaze od nas samih, kao što sam navela i u nekim od prethodnih videa, i ono što
bi bilo možda dobro to da ipak razmislite kako bi vaš život izgledao da ste voljena osoba. I voljeno bit će u ovom univerzumu. Hvala vam što ste gledali i šaljem vam lepe misli, zagrlje, ljubav i mir. Bilo bi dobro da se subscribe-ujete ili subscribe-ujete, kako kaže jedan lepi stvor. I da pritisnete ono zvonce kako biste imali odmah notifikaciju ako izađe neki od videa, pošto u prethodnom periodu nisam baš toliko snimala često, ali u narednom možda budu još neki zanimljivi videi, pa i primenljivi, šta znaš. Grlim vas, ljubim vas i ćao!